Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu da probamo malo drugačije sa Petrom Vasićem, Raketlom Vasić Medije. Kako ste mi kosmonauti? Dobro. Juče je bio baš paklen dan. Znači ja kad se ne javljam, kada nema Instagram story, kada nema, to znači da je pakao. To znači da bukvalno nemam vremena da mozak isprocesuira bilo šta. Treba da budeš dobar i svi pričaju, moramo da budemo dobri ljudi i sve to tom, ne. Ne treba da budemo toliko dobri. Ja će onda svi da te gaze. Kao fucking malo dete. Ma ne, sve u redu. Ma ne, sve u redu. Pogotovo žene. Nemojte to da radite, ono. Ne treba da bude u redu. Trebaš da uzmeš i da izvučeš mač. Možeš da napraviš svoj fucking mač, svoj fucking oružje, koje dolazi iz tog demonskog tebe i da ga budiš s vremena na vreme. Šta je bilo? Znaš da si laka na obaraču. Kako se to zove? Znaš da lako potežeš, ono. Sad jebi me bre više, ono. Ste gledali Mr. Beana kad se istrepuje da vadi kao pištolj. Kad se stavi pištolj, mislim, da. Any fucking how. I to je užasno bitno ako pričamo o marketingu na društvenim mrežama. Svaka stranica ili Instagram account koji nema svoj fucking gun, šta je? Nije ništa. Nije ništa. To je ispeglano PR govno koje niko neće da prati. Tačka. Znači, čovek koji ostavi negativni komentar, tačka, bilo kada, bilo gde, bilo kada, nema život. Nema život. Znači, ti si prvo odgledao nešto što ti se ne gleda i onda si još vreme pustio da ostavljaš negativne komentare. Ti nemaš fucking život. Sklizneš prstom sledeći story, čoveče. Znaš ko, zašto bi to? Zašto bi neko sedeo? Ja ne znam, ja stvarno ne razumem. Neko krene da gleda neki klip. Ja u prvih 15 sekundi, ako mi se ne sviđa, skip, delete, get the fuck. Ide mi na kurac. Super. Boli me djoka. Šta imam da se... Mislim, ima toliko kretena oko tebe da naravno da nećeš da gledaš gluposti, ono. Koliko je naporno ovih dana od 1 do... Srđan plače svaki dan. Srđan je prvi put počeo da plače, fucking na poslu. Mislio sam da te neće slomiti posao. Fuck. Stvarno sam mislio da te neće slomiti, ali se... Fuko si. I ja. Sinoć je bilo toliko naporno i sve, i taman se, ono, znaš, kao... Sredim, završim sve i zvoni ono Keva. Pa gde si ti? Rekao, kako, šta gde sam? Pa mislim, zašto nisi ovde? Rekao, gde ovde? Pa na slavi kod sestre. I naravno, ako sav, raznesen od posla, da otišao sam tamo i tamo, ovde se probudio ujutru, prvi put mi se desilo da me nije probudio alarm. Brain dead. Bukvalno brain dead. Dolazi Sara i Željko i ja u pidžami. Ja sam u pidžami bio. Ja sam bukvalno ovako otvorio i rekao, šta vi radite u subotu? Šteta što je utorak i što je odavno 9 sati. No i bukvalno sam bio u fazonu, čemu je problem, zašto ste došli ovako rano, što se dešava? I onda sam u roku od 30 sekundi se vratio u neku normalu, obuku i prilično se brzo izletio. Sponzor naše emisije je iRobot. iRobot pomaže vam. Što je najgore, opet neke feministkinje su ono kao, pa nije valjda da samo žene čiste kao ovo ono, šala. Šala, ljudi, šala. Ja možda ja da se našalim da neko se ne nađe uvređen, jebote, ono, šala. Naravno da, ako ne, mislim, ja živim sam ceo život, ja čistim, šta? Dok nismo upoznali Sašu i sada Saša kao little bitch ćopka. U svakom slučaju, kupite iRobota, nećete pogrešiti. Ja nisam nikada pogrešio sa njom. Inače, obvezno slajk. Ovo je slajk. Smo rekli slajk, više nije stara lajk. Slajk. To je prva stvar. Druga stvar, subscribe-ujte se. Vidim da ste već počeli da se unsubscribe-ujete neki. Daj se vratite. Treća stvar, ostavite hate komentar da mogu da vas bacim u crnu rupu. Knjigu koju bih vam savjetovao da pročitate je knjiga dana. To ćeš opet da napraviš neki džingl, čisto zašto da ne, je Blink.
Bling, the power of thinking without thinking. To smo već pričali, jel tako? Profesore, Izvolite. mogu ja sledeće da odgovaram? Možete. Mogu ja da se, znaš, ja sam ti pričao ono kada ovi moji, kaže, ajde, ne znam kako se, Miroslave, da čitaš i ono ako čitaš. I oni uđu unutri. Učiteljice, mogu ja za sledeći čas da naučim da čitam? Može, Miroslave, sedi jedan. Za sledeći čas da naučim da čitam, you fucking idiot. U svakom slučaju, astronauti do tada, držite se vaše stratosfere, odnosno naše stratosfere, odnosno naše orbite. Sačekajte još malo, letelicu pravimo, raketa se polako sklapa i odlazimo. Sigurno odlazimo. Hvala da ste gledali. Imamo sledeći put. Ne. Znaš šta je odgovor? Ne.